Imam jednu sliku da je volim, imam jedno srce da me boli, imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne ostvarim. Imam jednu želju s njom da ostarim, ali da je nikad ne ostvarim. Nosi vetar, nosi lišće opalo, od tebe mi ništa nije ostalo, samo tajna sakrivena. To je bila prva pesma, napetost na licima, familije raste. Snežana se smijulji, da li prepoznaje svoju pesmu ili ne? Poznam, verovatno, tako nije li poznam. A vi prepoznajete sve u redu, jel? Kako kad? Pa eto. Da me je voleo, a kreo se kreo, da me je voleo. Ajde, Zoric. Zoric uvijek ide po facu. Iste po azbuci ide, A po Z ili... Tako bi trebalo da... No. Velika trema. Biće pod B, da je više. Ajde, drugi, ajde, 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 još jedan vatr. Sam. Sam. Za takmičarku podrška dva člana žirija. Šabana Šaulića i Ace Lukasa. Te tako, pošto ovo ne može biti konačna odluka, neko će upravo nju sada doneti. Ajde, Saša. Ajde, Saša. Znate šta, prošla emisija je stvarno bila emisija koju, prosto neverovatna emisija. E sad, ovo je prva takmičarka i mi zaista, ne žiri, a i mi u produkciji zaista koji smo sklapali grupe, ali mnogo ih ima zaista takmičara koji su ostali, ne možemo da predvidimo kako će ko da peva i tako dalje. Ja, evo, Snežana je pesma ova bila je prethodno Ane Bekute, pesmu koju radi inače Bosanac, koliko ja znam. Sneška, vidim, nije ti se dopalo, šta se dešavalo tu? Ja nisam neko kome je taj neki falš sad presudna stvar, kad donosim neki sud. Ali mnogo ga je bilo, i u prvoj i u ovoj drugoj pesmi. Zaista, meni je jako drago kad neko peva moju pesmu, ali prosto ovo mi se nije dopalo, ni prva ni druga kako je otpevana. Da. Evo, Aca je udario prvi, pa da čujem Acu. Pa, Sneža je s jedna strana upravo, ali ja to gledam ovako, lepo devojčica peva, i ona falširala, jedno je pevati falš, a drugo je, ona je malo niska bila, neku komicu. Pa kako se to zoveš? Pa dobro, to je, ne, malo, možda je danas nije dan, svima se događa. Danas, ja smatram da je ona tu bila, da je ona, ne, nemoj da mi shvatiš pogrešno, nije ona sad da je pogađala tonove, ono, pa falš, pa se onda vrati, pa se ne vrati. Ovo je bilo konstantno jedno pevanje, ali malo je bilo onako tu, nije bilo ni pola to nešto tu, ali to nije strašno, jer to sutra možda ne bude tako, to se svima događa. Pa dobro, možda... slažem se, ali mi gledamo šta je sad bilo. Dobro, evo, mi bi rekli ja ovako. Glasu, ja to tako čuo, evo, mi bi rekli to, ovako. Mislim da su u pravu i Aca Lukas i Snežana Đurišić. Svako na svoju
svaki na svoj... Recimo, više dopala ona prva pesma koja je da, pevala. Da, da. Ali mi smatramo da devojka tehnički dobro peva, da ima lep triler i da ima to jedan ja potencijal upravo. I pošto je prva, prema njoj ćemo se dalje ravnati, evo... Imala si sreće, prošla si dalje, čestitamo ti. Hvala puno. Podeli svoju sreću sa prijateljima. Hvala. Hvala. Da, stvarno. Meni je ona prva bila okej. Okay. Ili je meni, meni je bilo okay, ili meni slon stao na uvo ili se s vama nešto dešava. Ljudi, kako možete uopšte da kažete da falš ne smeta? Primer pevač. Šta je bilo? Nešto nisi raspoložena, šta se desilo? Dobro je, pa šta sad? Biće, biće dobro. Pa prvo pa muško, šta sad? Šta se desilo? Pa ništa, nisam zadovoljna svoje mesto. Potrudit ću se. Da, sad ako bude bilo baraža... Ako bude bilo baraža, potrudit ću se da... Da, ako ne bude baraža, ti si onda prošla već u sledeći krug, zato što si prošla. Ali ako bude bilo baraža, onda ćeš morati to da... Ovaj, žiri je potpuno bio u pravu, ja se slažem sa žirijem, jer sam čula i ja. Da.